I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u naš novi klip. Danas, zdravo! Šta je? Cringeara. Danas igramo Roblox, opet. I igramo Escape, Miss and Thrones Detention Scary. Znači, iskreno, ja ne znam šta se ovdje radi, jako ja mislim da je ovo igrao. Tako da, ovo mi izgleda kao Squid Game. Ja sam već pokvario ovo. Šta se tu radi? Aj, reci, objasni. Bežimo od lude naše zamenice. Učiteljice. Da, učiteljice. To je zamenica naše učiteljice. I sad sam ja pustio vodu i pokvarila se. Dođi, Stefane. Kako si pustio vodu? Išao si u WC? Ne, a dođi ovdje. I pulaj. Gde je ovdje? Drži ovdje. Aha. Bravo. Evo, sad se pokvarila. Aha. Ajde, idemo. Dobro, idi gaz, ajde. Sad idemo i on nas juri sad. Ja znam put, gledao sam videe neke. Prati me. Idemo skroz desno, a ti juri? Da. Mene ne juri. Pa iza mene. Ne mogu da vidim. Idemo levo i sad desno idemo. Ne idemo levo. Levo. Evo ga ovdje. A, ubit će me. Dobro, i šta sad? Aha. Sad moramo parkour da radimo. Dobro. Ne, pao sam. Ovo će biti lako. A ovo koja sam da. Možda me se čekaš. Hoćeš da se stvoriš? Da. Tu si, vidim te. Neću te čekam. Jer si ti pro u ovome. Šta je ventilacija, a? Koliko ovo, brate, zamisli ovo u pravom životu, brate, mi smo mrtvi. Da, mi smo definitivno mrtvi. Prešao sam Ajde. Bravo. Ti prođe kroz to. Kako sam prošao, brate? Lepo. Sti crko? Ventilacija glupa. Ali smrdi. Znači... Mnogo smrdi. Na WC. Teren. I ovdje nas juri neko. Ko? Ova... Hugi Vugi. Ne, bre. Hugi Vaspitačica. Da. I jebem li ti mamu. Šta je ovo kanal? Kakav je ovo kanal? Family friendly. Sečite ga. Ne umem da ih sečem. Stefan Kidara. A, brate, iza mene ide. Ubila me. Ubila te? Čekaj me. Molim te. Pa ne znam kako. Ma daj, brate, samo stani. Hoće ovdje da dođe? Ne, neće. Ja sam crku, brate. Ali neki balon jeste ovdje došao. Kad pre? Čekaj me, Stefan. Dobro, čekam te. Brate. Crko. Ma ne, oti. Oba. Ljudi, Jakov je došao. Zato smo zapauzirali da bi ja došao. Trebalo mu je dosta vremena. Ne. Ja ne mogu da se stvorim. Šta je ovo? Evo ga. Skačio. Ne. Molim te mi se tako. Ok. Tu ga. Oj, parkour. Nikad nisam vidio lakše. Samo je malkice strašno. Malkice. Daj, brate, ali ovo teško. Ima i petovi da se kupe. Nema, to je Roblox. Pupi! Šta će mi pupi? Pupi. Šta je ovo? Scary obiju. Pupi. Nek on pupuje. Dobro, to je family. Ne, čekaj ti mene. Ovdje je mrak, ja ništa ne vidim. Čekaj ti mene, ja sam propao, brate. Propao sam propao sam ko ička. Op, dži. Ja čekaj me, propao sam. Ja sam mala kidra koja je propala. Ovdje je ona babetina. Znaš kad bi uradila ona ovaj parkour? Na tu čigiću. Znaš kad bi? Znači nikad ne bi mogla. U ove cevi su zarđale, ona robot, brate. Ona nikad ovdje ne bi mogla da pređe. Ja. Ono kad odeš u vojsku
I nešto ti priča. Sad će nas dak, Juri. Begaj. Ja nemam stvarno pojma gdje da idem. Ostani tu, ja tebe pratim. Patka! Gdje? Evo, Juj. koliko blizu tebe. Ti si prošao kroz nju. A dobro, to. Ubila me. Patka me izgrizla. Patka me izgrizla. Ljudi, pošto je bilo baš teško... Za njega. Ja sam mi prešao. Baš tako si mi ti prešao i dalje. Ja sam tebi prešao za babu. GG's. Ja sam prešao nekako. Udi prvo lice. O, neću. Meni je to lakše. Ja ti čekam gore. Moja je. Ne, nemoj. Ja ću se ubijem. Daj šta je ovo? Šta sad? Evo porka. Odpouziraj mi. Ja nisam ga ni pauzirao. Sad gore da idem. Ne znam, čekaj me. Gore su neke zamke. Ajde, čekaj me. Ju, Op, gore neke zamke. ne možeš ti skačeš. Možeš samo da hodiš, samo da pasaš. A lakše mi je da skačem. Dobre, idemo desno. Koliko je ovo ukleto, brate. Daj! Ubila me lutka. Tako si. Ja nisam znao da one ubije. Ja nisam ni znao da one ubijaju. Pazi. Doviđenja. Čekaj mene. Tebe neko ubio. Ubila me. Ko? Lutka. Jo, ko bi me ubio. Mrzim ovo vrata. Ubila me baba. Misliš? Baba me ubila. Znaš koliko je jaka. I jadna. I strašna. Trebali smo da pređemo Kuvara. A sad dolazimo do kafeterije. Ju, Nemoj, dole ti je baba, nemoj. znam. Ja slomio staklo i nisam otišao. Evo je kafeterija. Sad bežimo od Kuvara. Da, dole. To je kafeterija. Ja ni ne znam gdje treba da idem, brate. Pa samo... Guraj! Što mrzim ta vrata. Evo ga, kafeterija. Sad će nas Juri glupan. I ovo roze. Nemoj da hodaš po tome. Što? Ne ubija, ali zato te usporava. Tu trebaš ti njega da zezniš. Ja tebe pratim. Ja se, brate, plašim, a znaš ko... Budala neka. Na kraju će svi oni da nas jure. I Patka, i ovo Oh! Lupača, i... Brate, ali mi već snimamo 8 minuta. Dobro, što? 9. Ja ne mogu da pobegnu zbog vrata. Ljudi! Šta je, bro? Prati mene, bre. Ja... Čekaj. Ljudi, plivamo. A Stefanu je baš bilo teško da pređe jer mnogo je strašno. Brate, ja sam jedan od onih koji se mnogo plaši. Idi gore. Sad. Ono su u bazenu. U bazenu? Da, mi Pa čekaj mene! A evo ja sam izašao iz bazena. Ja još nisam. Ja sam tek sad izašao. Ajde dođi. Čekaj me. Moramo vratiti. A gdje će oni da se pojave? Pa evo sad, ne idemo tu, idemo tamo. A zašto? Pa treba da pobegnemo iz škole.
Evo nas od napolje. O, plašim se. Moramo u autobus. Sad će nas pojure. Ja ih već čujem. Iju. Mene ubila. Gde sad? Ideš levo. O, ne! Vrata! Vrata su pored mene bila, kako? Iju. Vrata su pored mene bila. I učiteljica, i patka, i svi. Vidiš? Koliko je teško. Pazi, ovaj će da te ubije. Zatvorio sam im vrata. Budale. Pa kako me ubila? Gle budale. Ljudi, mi smo prešli igricu. Znači, jeste previše strašno čak. Jes, strašno je ko ništa. Sljedeći put snimamo ne ovako, ali isto strašno. Da. Ali nije pretjerano kao i ovo. Svi lajkujte i subscribeujte. A do tada, veliki